Prisutnim građanima, roditeljima, učenicima, kolegama. Danas smo se okupili ovdje da pogledamo prezentaciju koju će nam predstaviti naša doktorica Ivana Popović. Znači, tema je svinjski grip, novi grip, koji trenutno je najaktuelniji. Pa da saznamo nešto više o tom novom gripu, da sprečimo njegovo širenje. Neko bi rekao da nismo baš dobro počeli ovim skupom, mislim da preveniramo širenje samog gripa, ali trenutno nema zvaničnih zabrana o okupljanju, tako da možete slobodno da udahnete i da se opustite, a Goca će doneti maske za one koji se ne osjećaju sigurno na ovom skupu. Ja vas pozdravljam ispred vaše zdravstvene stanice Jaša Tomić i naravno Dom zdravlja Stečaj. I nadam se da ne treba nešto posebno da se predstavljamo, jel? Pozivam vas još jednom da uzmete malo čaja i soka i da se ugrejete i nekako da razgledate atmosferu, nije ovo baš, kako da kažem, zamišljeno da bude tako zvanično i neće biti stalno prezentacija. Vi mene možete prekinuti u kom god delu prezentovanja, da pitate ono sve što vas interesuje, a ako baš i ne biste da prekidate, onda možete postaviti pitanja i nakon prezentovanja. Ja nisam sama ispred zdravstvene stanice ovde, s nama su i doktorka Popara u prvom redu, a takođe ovdje i naša stažerka Renata.